Rajski vrt. Zdravo, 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 zdravo. Zdravo. Znaš li gde smo? Došli smo na sam početak vremena. A to je vreme kada je Bog stvorio Vaseljenu i sve u njoj. U početku stvori Bog nebo i zemlju, a zemlja beše bez oblika. Te Bog reče: neka bude svetlost. I bi svetlost. Vide Bog da je to dobro. Te Bog nazva svetlo danom, a tami dade ime noć. I bi tako prvog dana. I tama bi u bezdan. Duh Božji dizaše se nad vodom. A da, nešto da razdvoji vodu od vode. I tako drugog dana Bog stvori nebo. Naravno, treba nam i zemljišta. A suvo tle zvaćemo zemlja. Te Bog tako stvori zemlju trećeg dana i to bi dobro. Si slatka jedna stvarčica, zar ne? O, jao, jao! Četvrtog dana stvori sunce i mesec, a onda petog dana Bog reče: neka voda iznedri živa bića. Šestog dana Bog pomisli nešto novo. Tu nema ničega. Vas ničega. Kažem vam, pustinja prava. Gospodo, molim vas, odstupite nekoliko koraka. Da, ovo će biti savršeno. Thank you.
stoj tu! Neka se svi dosta udalje. Zlatni plamenovi života zapovedam vam. Dodirnite ovu prašnjavu pustinju i zagrejte čoveka što usnuo leži kao beba u oblaku prašine. Da, ti si čovek. Šta je to čovek? Čovek je sazdan po mom liku. Ali ja uopšte ne ličim na tebe. Veruj mi, izgled može da prevari. A ko si ti uopšte? Ja sam Bog, tvorac. Stvorio sam zemlju i celu vaseljenu. Sunce, mesec i zvezde. Au! Čekaj, čekaj, vrati se! Ej, Bože! Kud ode? Obazri se oko sebe. Ja sam svuda. A sedmog dana Bog se odmori, jer posao njegov beše završen. Ups, da li si dobro, maleni? Izgleda da ti trebaju časovi letenja. Au, otkud svi vi izađoste? I mi svi ovde živimo! A kako si to izvela? Možda ako ovako zatreseš glavom. Ovamo gore! Pokušaj ovo! Čekaj. Možda ako... Jaaa!